Pozdrav dragi youtuberi i youtuberke. Evo jednog videa, nadam se veoma korisnog. Očekuju nas lijepi dani, ali kasnije kada bude promjena vremena, bit će prehlada, pa jedan video o tome kako saseći prehladu u korijenu. Znači, prvoga dana, evo vidite, ja sam malo se prehladio, malo curi nos i šta primjenjujem? Znači, jednu terapiju od mog pokojnog dede, znači, sipam vruću vodu u lavor i dodam u taj lavor soli. Znači, otprilike za jednu kafenu, to je za jednu stupenu kašiku soli, obična so, obična so i polako, znači, sednem i stavim noge. A ovdje sam pripremio vrelu vodu u ovom drugom bokalu. Tu je vrela da dodajem posle, kada dobre. Kada se malo ohladi voda, onda ću da ovom čašom odvadim ovu što se ohladila, da dolijem ovu vrelu vodu iz bokala. To je to. Znači, to djeluje, znači, prvoga dana, ako se to uradi, momentalno se, trebalo bi, zaista, u većini slučajeva, prehlada se preseče i osoba ozdravi sutradan ujutru. Znači, odmah posle treba obuti vunene čarape ili neke druge tople čarape, leći u krevet. Vidite, malo može ovako nogama po ovoj soli da se promeša. Jako prosta, da kažem, terapija, recept, da kažem, za sprečavanje prehlade, ali mora prvog dana. Znači, ne vredi ako već 2-3 dana smo bolesni, pa onda je jako slab efekat. Nego, znači, je to samo prvi dan. Eto, toliko od mene. Pozdrav.